Dinar je danas jači prema evru 0,2% nakon što je Narodna banka Srbije na međubankarskom deviznom tržištu kupila 10 miliona evra i zvanični kurs iznosi 120,22 dinara za evro, saopštila je Narodna banka Srbije. Ovo je ujedno najveća vrednost dinara prema evru od početka godine. Nacionalna valuta prema zajedničkoj valuti eurozone vredi 2% više nego pre mesec dana, a 3,6% manje nego godinu dana ranije. Najmanja vrednost dinara prema evru od početka godine bila je 29. januara, 123,57 dinara za evro. Narodna banka Srbije je od početka godine na međubankarskom deviznom tržištu prodala 90 miliona evra i kupila 30 miliona evra, računajući i današnju transakciju, kako bi sprečila prekomerne dnevne oscilacije kursa.